Dobar dan i dobrodošli u prvi književni presek. Emisiju koja, kao što ime kaže, treba da pruži uvid u unutrašnjost onoga što se dešava na našoj književnoj sadašnjosti. Onoga što se uslovno desilo pre sekund, a za što mislim da je vredno da ostane upamćeno. Presek je zamišljen početkom 2020. godine u Beču sa namerom da se studentima i svima ostalim koji su zainteresovani za južnoslovensku književnost i kulturu približi i predstavi najsavremenija, aktuelna književna produkcija. Fokus ovog serijala bit će zato usmeren na pisanu i usmenu reč. Pokušat ću da kroz ovaj podcast oživim tekst u neposrednoj komunikaciji, da savremene književnike virtualno dovedem blizu vas, da omogućim razmenu mišljenja i osjećanja, komentara i konstruktivne kritike. Posebno želim da presek predstavi nešto mlađe glasove, budući da je prostor za njihovu afirmaciju u domaćim krugovima prilično skučen, a da mesta za internacionalne promocije gotovo i nema, jer su one po pravilu rezervisane za zvučna i već poznata imena. Presek se u tom smislu usmerava ka alternativnim i mladim glasovima, ka novoj generaciji i ka onim autorima koji te generacije razumeju, žele da razumeju ili koji pomažu da se takvi glasovi čuju. Zbog toga sam odlučio da kao prvu gošću nove emisije pozovem pesnikinju Irenu Plavović. Irena Plavović je rođena 1992. godine u Beogradu, gde i danas živi i radi. U istom gradu završila je filološku gimnaziju, kao i osnovne i master studije komparativne književnosti na Filološkom fakultetu. Tokom studija, za diplomski rad je dobila Brankovu nagradu Matice Srpske za 2014. i 15. godinu. Trenutno je na doktorskim studijama književnosti i radi na tezi pod naslovom Retoričko nasljeđe srpskog srednjevekovlja, slova i pohvale. Irena Plavović je zaposlena na Filološkom fakultetu kao asistentkinja na predmetu srednjovekovna književnost, objavljuje naučne radove iz ove oblasti u periodici, ali i pozorišnu kritiku, eseje i poeziju u raznim kulturnim glasilima. Prvu zbirku pesama Iza oka izdala je 2009. godine, a drugu zbirku Veliko toplo izdala je 2018. godine u okviru edicije Brankovo kolo u Sremskim Karlovcima, odnosno u Novom Sadu. Za zbirku Veliko toplo Irena Plavović dobila je nagradu Stražilovo, a ova zbirka je u periodici ispraćena sa nekoliko studioznih i pohvalnih tekstova. Po mom ličnom mišljenju, zbirka Veliko toplo je najava jednog novog, autentičnog, duboko proživljenog i preživljenog lirskog izraza i pravo je osveženje u savremenoj srpskoj poeziji. U tom mišljenju nisam usamljen i zato se vrlo radujem da ovaj razgovor počne. Dobar dan, Irene, i dobro nam došlo. Bolje te našla. Možda odmah da počnemo sa poezijom. Hteo sam da te zamolim, ako bi mogla da se predstaviš jednom pesmom iz zbirke Veliko toplo, koja bi to pesma bila, zbog čega, ako možeš da objasniš zašto praviš takav izbor i koja je tebi pesma u stvari najdraža iz te knjige? Pesma kojom bih se predstavila nije ujedno moja najdraža pesma, ali kad sam malo čas razmišljala o tome, shvatila sam da sam zapravo tu pesmu prilično često čitala na nekim večerima i da postoji razlog zašto je to baš ona, iako su možda meni najdraže neke početne pesme, tipa drugi, četvrti, peti, možda šesti dah. Ovo je 19. dah koji ima onaj podnaslov postodrastanje i eto, zbog tog podnaslova i zbog tog pojma postodrastanja koji je meni postao bitan i koji se pojavljivao i u nekim tekstovima vezanim za ovu zbirku i koji mi se čini da je nekako ljudima blizak, znači taj kao period između nakon što se završila adolescencija, a još uvek ne spadamo u neku srednju generaciju, da smo kao u post odrastanju, pa eto, zato mislim da možda da je paradigmatično. Kako je veliko toplo dozrelo do tog mraka? I priznajem da ništa od svega toga ne razumem. Priznajem da ništa od svega toga nije moje. Ništa od svega toga nije krvove muškatle, nije srž paradajza, ni starost mandarine sa nepobednim životom koji sadrži mirise, ali ih sam ne prostire. Mora da se protrlja, nežno i odlučno, kao gentle persistence tehnika kojom se zavode device, objašnjena na sajtovima za očajne i opsednute, za posednute i mrtve za svoje voljeno biće. Za nepostojeće žrtve sluđene gasom i svetlom, za nezbrinute od ljutnje, posečene u strasti koji vladaju netom. Ništa od svega toga nije mleče ovog zdravlja, ni posledica slavlja upali mišića i u vibrantnom bolu koji nekuda vodi. Nerazgibanost buđenja, oštrim i postodrastanje.
Još uvek nemam sve umnjake. Još mi se kukovi šire. Hvala. Na čemu? Pomenula si taj pojam post odrastanje, pa sad kad sam pravio ovaj uvod, ja sam te najavio kroz jednu kratku biografiju, a interesuje me kakva je tvoja pozicija prema takvim tekstovima, prema biografijama koje nekako pokušavaju da u nekoliko rečenica sažmu čitav jedan život, i koji u stvari nemaju osjećaja za te marginalne tačke i periode u životu, za ta post odrastanja, za te nivelacije. Možeš li nešto o tome da kažeš? Da, pa dobro, da, iako nisu idealni tekstovi, iako, kao što ti kažeš, nemaju osjećaj za sve ono bočno što u stvari čini nekad tebi intimno i bitnije stvari u životu, ja zapravo mislim da je najlakše reći za neki tip tekstova, za neki žanr, da nije dovoljno dobar, da je suviše konvencionalan, da je ono što je teško zapravo iznaći način kako da ta konvencija, kako da taj okvir koji ti nameće neki žanr iskoristi što bolje. I u tom smislu ja zapravo kažem da svakoj vrsti teksta, pa tako i ove biografije, ma kako kratke one bile, mislim da je jedna vrsta izazova za ono ko to piše, da uspe prosto da se snađe u tome i da kaže ono što je važno. Je sad zavisi od, je li, prilike, da li ćeš reći, da li ćeš dati sebi jednu veću slobodu i reći nešto što nije samo ono što se očekuje ili nećeš, ali to je, i to se vežba. I kad sam ja sama morala da pišem svoju biografiju za različite konkurse, poslovne i druge, shvatila sam da zapravo imam mnogo različitih biografija. U nekima ću istaći samo ono što je vezano za fakultet ili za nauku, u drugima samo ono što je vezano za poeziju, u trećima sve zajedno, i tako, u zavisnosti to je koliko prostora imaš i šta hoćeš da postigneš biografijom. A da li misliš da to ima neke veze sa ovim periodom u kom sad trenutno živimo, da uvek moramo da imamo toliko toga i da je sve prezasićeno, pa da onda imamo čak i nekoliko ličnosti i različite biografije i sve to razvijeno? Pa da, dobro, to može da bude, može da se prepozna uticaj neki u tome što zapravo sad ovaj svet sa društvenim mrežama, čiju totalnu ekspanziju sad živimo, ja mislim, u ovim danima. Znači da, društvene mreže postoje, ne znam, ja imam Facebook od 2009. Ali ovo što se sad dešava u poslednje 2-3 nedelje, to mi sad, mi smo se potpuno preselili i mi samo tu živimo. I to može bude malo depresivno, ali je zanimljiv socijalni eksperiment, tako da ono što se meni čini da taj virtualni prostor daje kao neki uticaj koji vrši na nas, to je mogućnost i čak kao da je nešto poželjno da izgradiš sopstvenu Facebook ličnost, Instagram personu, ne znam, nemam Twitter, ali kapiram da ljudi na Twitteru imaju neke svoje posebne ličnosti, da onda svi ti razni kanali, znaš, treba da u stvari pokazuju jedan novi aspekt tvoje ličnosti koji može i ne mora da ima mnogo veze sa tvojom stvarnom ličnošću u životu. Tako da, možda u tom smislu utiče, ali mislim da su ljudi oduvek imali te tendencije da umnožavaju svoje identitete, ne bili malo produžili život. Da. Rekla si da te virtualne mreže u stvari zahtevaju od tebe da napraviš nekakvu novu ličnost i da ona može da ima manje ili više veze sa stvarnošću. Pa interesuje me kako su te relacije moguće da se uspostave u poeziji, na primjer u tvojoj poeziji, koliko tu zaista ima stvarnosti i tebe, koliko je toga intimnog i ispovednog, a koliko je zapravo neka fiksacija i neka zapravo zamišljena osoba koja je prisutna u toj poeziji. Mislim, neću da ulazim sad u pitanje lirskog subjekta, jer postoje... Ne, najskuplje pitanje. Najskuplje. Da, nećemo to da vadimo, ali izvolite. Da, to pitanje je stvarno spadalo na skupa pitanja u svakom smislu, ali sve je intimno, sve je ispovedno, sve je istinito, bilo je jako neprijatno. I dok sam pisala, i dok sam čitala drugima, i dok sam znala da drugi čitaju sve to što je meni intimno, privatno, istinito. I iskreno da budem, uopšte ne verujem u famu o lirskom subjektu, mislim, to najveća prevara. I mislim da je lirski subjekt samo neka fiksacija iza koje se krijemo kad hoćemo zapravo da kažemo nešto
što prevazilazi naše emotivne i psihičke mogućnosti. Sad ne znam koliko sam se jasno izrazila, ali u stvari tako i nastaje dobra poezija, jel, kad ti uspeš u njoj da izraziš nešto što nikad u životu ne bi ni smeo ni mogao da izraziš u nekom jeziku van poezije, i onda zamisliš taj lirski subjekat i to je jedna vrsta posredništva koja je fora koju smo skinuli od prozaista i od romanopisaca i za koju ja ne mislim da stoji. I čini mi se da, naravno, sad ja ne mogu da ulazim u to kako drugi ljudi pišu i da li oni zaista veruju u to da, su, da imaju nekakav lirski subjekat koji ne bi bili oni, ali po mom mišljenju to nije istina. To je više neka maska. Da. Kad si malo pre rekla da je sve u tvojoj poeziji istina, podsjetila si mi na Surila koji u jednoj pesmi na kraju kaže sve u mojim pesmama je istina i sve je samo umanjena verzija stvarnosti, a nikako uvećana. Mislim, naravno, to su vrlo eksplicitne pesme i tako dalje, ali nije mi slučajno pao Suril, ne bi ga pomenuo u svakom kontekstu, ali me interesuje da nam kažeš nešto. Pošto mnogi pesnici, savremeni, pogotovo mlađe generacije, priznaju uticaj rap i hip-hop muzike na njihovu poeziju, pa me interesuje kakav je tvoj odnos prema rap muzici. Da li misliš da savremeni mladi pesnik kupi neke fore iz hip-hopa ili je sasvim samostalan u odnosu na sve druge proizvode stvarnosti? Mislim, pokaže mi mladog pesnika koji nije čuo hip-hop i pokazat ću ti slepca. Ne znam, stvarno, moj odnos prema hip-hopu je vrlo pozitivan i mislim da je rap, naravno, mislim da podrazumeva se, ali kad smo razgovarali, rekao si mi, ja mi previše da podrazumevaš, jer jedno tako daj da kažem, naravno da rap ima različite varijante i da nije uvek isto kvaliteta, ali mislim da tamo gde je visoko kvaliteta vrlo često pruža mnogo više od prosečne savremene poezije, baš na planu poetskih kvaliteta. Tako da mislim da jako mnogo mogu pesnici da nauče i o metaforici, i o ritmu, i o stilu, a naročito o takozvanom deliveriju ili o predstavljanju onoga što rade, i tu su stvarno reperi, majstori koji su u potpunosti, mislim, to je istina, sad nama to može se sviđa ili ne sviđa, ali oni su tu scenu preuzeli. I evo, uvek uzem taj primjer Beogradskog sindikata koji meni i nije, ne spada u neke moje omiljene rap grupe, ali oni su napunili arenu. Oni su napunili arenu, a na pesničke večeri dođe 10 ljudi, to nešto znači. Sad, naravno, uvek ima i ta priča kako je poezija vazda bila nešto elitističko i nešto za jednu manju grupu ljudi, to je takođe tačno, ali ako su neki ljudi koji se de facto bave poezijom, samo na jedan drugi, možda malo više populistički način, uspeli da prodru do tako velikog broja ljudi, pitanje je zašto mi ne možemo, zašto pesnici ne mogu, i mislim da to ne treba ni podaštavati, taj njihov uspeh. Tako da, to je sad neko moje mišljenje o repu i njegovom značaju u ovom trenutku. Zanimljivo je, na primjer, da neki zvanični mediji, tipa, ne znam, radio stanice koje se slušaju u Srbiji itd. i dalje, kao da, znaš, kao da žmure na činjenicu da se hip-hop dogodio i da hip-hop preuzeo mainstream, a hip-hop je mainstream 15-20 godina, već kod nas minimum 10, ali ti to nikako, kad neko ne bi imao YouTube, kad neko ne bi imao internet, kad bi samo gledao TV i slušao muziku, jedva da bi čuo da postoji tako nešto što se zove hip-hop, i mislim da je to isto vrlo znakovito i da govori paradoksalno o značaju hip-hopa i o tome koliko je on nešto što nije tako lako svariti i nešto što nije tako lako razumeti, da se baš zato tako teško probija. Pa je on nekako i dalje se čini kao da ga ima manje nego što ima rock'n'rolla, a u odnosu na hip-hop rock'n'roll je odavno, a još baš se kaže mrtav, ali ne zauzima takvo mesto kako zauzima rap. Tako da o rapu mislim sve najbolje. Mislim da je Suril iz mog kraja. Moguće. Ali je li misliš da je rap zapravo toliko popularan zato što ima tu crtu angažovanosti? U stvari, hteo sam da te pitam kakav je tvoj odnos prema poeziji, da li poezija
treba da bude samo radi poezije, umetnost radi umetnosti ili treba da bude angažovana? Kako se ti odnosiš prema tome? Naravno, ne mislim samo da li je to tvoj izbor, nego mislim Da. generalno kako gledaš, a dobro, koji je tvoj izbor, možeš reći. Mislim da je to malo lažna opozicija, bar tako kako je formulisana. Da li je samo poezija radi umetnosti, radi poezije, ili je, kako se rekao, angažovana. Naročito što danas kad ti kažeš angažovan, to obično zvuči ljudima, vuče na neku političku angažovanost ili na neku vrstu društvenog angažmana. A taj takozvani angažman može da bude na mnogo različitih planova, ne mora uopšte da bude društveno-politički. I u tom smislu poezija, to je neka moja pozicija, ne mora da bude ni politički angažovana, ni društveno angažovana, a u isto vreme ne mora ni da bude samo umetnost radi umetnosti. Dakle, ja mislim da niko ne piše da bi napisao pesmu, valjda. Mislim, osim neko ko ima neku fiks ideju da mora da napiše pesmu, nego piše da bi nešto istražio, da bi nešto izrazio, da bi nekako pozicionirao sebe u tom svetu, da bi razumeo taj svet, da bi, ne znam, razumeo drugoga. To je jedan oblik istraživanja i u tom smislu ja sam uvijek shvatala poeziju kao nešto što je vrlo blisko, pre svega filozofiji, manje politici ili sociologiji itd. Što se tiče, dakle, politički angažovanih pesama, ne imamo njima mnogo visoko mišljenje. Što je taj angažman vidljiviji, što je on, dakle, što je to bliže nekoj vrsti pamfleta, nekoj vrsti direktne manifestacije političkih stavova, to po mom mišljenju više raste njegov komički potencijal. A što se tiče nekog angažmana pesnika, znači možda je bilo ista stvar angažovanje u poeziji i angažovanje pesnika, jer pesnik se može angažovati i izvan sobstvene poezije i to je po mom mišljenju najbolji put. Znači, pustiti poeziju na miru, idi, ono, volontiraj negdje. Dobro, ajde onda da te zamolimo da nam pročitaš još nešto iz svoje poezije, da pustimo razgovor na miru i da pustimo malo poeziju da govori. Možda nešto eto od ovoga što u poslednje vreme pišem, a to da, to što pišem nije, dakle, za razliku od velikog toplog koji je, kao što su mnogi primetili u tim tekstovima koje sam do sad čitala, imalo neki koncept, ali imalo neku ideju koja stoji iza svih tih pesama koje su onda zapravo samo dahovi, samo fragmenti koji čine tu jednu celinu. Ovo što sad pišem ima neki radni naslov temelji i pišem ga već 100 godina, ali nema tu vrstu jakog koncepta. I verovatno, ako ikad bude izašlo kao knjiga, će biti više zbirka u tom klasičnom smislu reči, a manje pesnička knjiga, kao što je bilo veliko to. Pa, tako, malo sam rešila da se oslobodim brojeva, jer sam prvo krenula isto to da pišem pod brojevima, a onda sam se samo zabrojala, tako da nemam pojma pod kojim je ovo brojem, a takođe nema ni neki naslov. Možda može naslov da bude, da ga sad smislimo, imam projekat. Eto, nešto angažovan. Ponekad imam projekat da se puknem u zube. Žutim i rasutim čokoladnim painkillerom. Ili da rastrgnem antilopu i udahnem što su opanci gazili. Ja sebe žmurim kako? Okolo, ispočetka. Rojim se oko tikve i curim ledeni liker u slatke vijuge progresa. Pa me ne potresa rupa od ugrizane što se sve rasprskava u zakrčenim trasama. Samo da potopim sudove i ko zna šta se sve spasava u krvnom odvodu naporom metanola. Tamo sam ljuta kleko presađen borić, splasnuo kaktus na pola, smrenom po iglama. Tamo sam tanka anteno, tamo sam krak, sa kosog krova belance po banderi sukobljen grad i neka nežna bara u japanskom vrtu. Tamo sam punoglavac, rep mi ustima. Sa ili bez naslova, ja to čekamo da bude gotovo. Hvala. Pomenuo sam u biografiji da si 2009. godine objavila zbirku Iza oka. Pa me interesuje kako se sad odnosiš prema toj zbirci, da li nekad čitaš i kako, u stvari, da li možeš da prepoznaš taj lirski subjekat, odnosno tu Irenu Plavović, mladu pesnikinju.
Ovo je sad inače malo prezvonio telefon, ne znam da li se čulo to, znači da ne živim sama. Iza oka, da, 2009. imala sam 17 godina, to su pesme koje sam u stvari pisala od neke 14. I moram da priznam da sam se prilično udaljila od te knjige, ne na nivou da baš zaista mislim da su te pesme loše, za neke mislim, ali za neke mislim da su zapravo sasvim dobre za taj uzrast, ali ja više tako ne pišem, tako da svakako mogu da se prepoznam, nemam baš toliki nivo disocijacije da ne mogu sopstvenu ličnost da sagledam u vremenu, ali ni, prosto ni to više neki način koji pišem, pokušavam da sagledam neku vrednost u tome, pošto sam naravno, sam se preispitivala da li možda to bila greška, što sam to tako rano objavila, da li možda trebalo čekati, i pošto se to već desilo, a ja sam osoba koja nije sklona da lamentira unazad nad nečim što se već desilo, onda sam morala, bilo to istinito i pravedno ili ne, da nekako osmislim zašto je to dobro i zašto je bitno što sam to uradila. I našla sam razlog tome u činjenici da ja sad na osnovu te knjige mogu da vidim neki svoj put, kako su se menjale moje ideje, kako se menjao moj književni izraz, kako su se na kraju krajeva menjali neki uticaji književni i što mi je posebno bilo važno da vidim kako je u stvari na mene uticalo studiranje književnosti. Jer je to bio moj veliki strah kad sam bila klinka, kao sada upišem književnost. Moj neponovljivi veliki književni genij će biti ugušen, znaš već kako misliš kad imaš 17-18 godina. Ispostavilo se da nije tako, ali se suočiš sa činjenicom da možda nije istina da imaš veliki genij, ali dobro, ali dobiješ neku utehu, na primjer, da su takvi geniji postojali i da možeš da ih čitaš i da možeš u toj povorci i ti da imaš neki glas i da nešto kažeš, i mislim da je u tom smislu studiranje književnosti delovalo prilično otrežnjujuće na mene i da mi je zapravo pomoglo. Ja sam se plašila da će da mi odmogne, a ono mi je pomoglo. Dobro, neću da te pitam koji su tvoji geniji književni, ali ako to budeš želela da kažeš u nekom trenutku, reci, pošto neću da te teram ni u jednom trenutku da objašnjavaš svoje izvore ili poeziju, mislim da nismo zbog toga tu, drugi će da objašnja. Dobro, ja izvini, ali jasno je ko su književni geniji, mislim, Momčilo Nastasijević, Steva Rajić, koji će Ivan Lalić, Dis, Njegoš, Laza Kostić, Miloš Trnjanski. To je jasno. Mislim, u našem kontekstu. Jasno, eto. Ko hoće da kaže, njega ne možeš sprečiti, jel? Interesuje me šta je sa zbirkom Veliko toplo i da li misliš da će, na primjer, za 10 godina i to da deluje kao neki pokušaj velikog genija koji si u tom trenutku doživela, za koji si shvatila da više ne postoji, da je bio samo obmana mladosti, ili misliš da će ta knjiga da opstane i do nekih, da ne govorimo o godinama, ali kroz neko vreme. Joj, pa daj Bože da neće. Mislim, ostaje mi da se nadam da neće biti kao sa prvom knjigom. Ono što mi daje neku nadu da neće je to što mi se čini da zapravo manji jaz postoji kad nešto pišeš u 20. godinama. Ipak si, znaš, dosegao neku vrstu, makar mentalne zrelosti, duhovne, verovatno ne. Znaš, nego što si imao sa 14, 15, 16. Jer sa 14, 15, 16 ti si jako rani, mnogo se skloni patetičnim stanjima, bar sam ja bila, nego sa 22, 3, 4. Tako da mi se čini da ću uvek biti bliža onome što sam pisala u 20. nego onome što sam pisala sa 14, 15. Ali da li će se menjati, taj odnos verovatno hoće. Ja i sad, moram da priznam, vrlo retko čitam svoju zbirku. Baš zato da bih mogla da pišem dalje, jer kad bih se zarobila u to, kad bih stalno čitala, jao kako ovo izgledalo, kad bih se stalno prema tome sameravala, verovatno ne bih nikako mogla da se od toga odvojim. Tako da ovo sad što sam pročitala iz Velikog toplog, to je prvi put u ne znam koliko meseci da sam se uopšte podsjetila te knjige, stoje mi tu u fioci. Ali ono što mi daje neku nadu, to je što vidim po izvesnim reakcijama, kojih nije mnogo, ali mislim da ih nikad nije mnogo u poeziji, vidim da su nekim drugim ljudima neke od tih pesama nešto značile, a to je bilo moje najveće pitanje, kao da li, budući da je ta lirika, kao što sam već rekla, vrlo ispovedna, vrlo intimna,
i vrlo, kako bi to rekla, okrenuta ka unutra, da li će ona biti autistična i da li, mislim da sam to više puta već rekla, stalno sam se plašila da ona prosto neće moći da progovori ništa nekom drugom, ne toliko zbog svoje hermetičnosti u izrazu, koliko zbog nekih ideja koje su možda samo meni bliske ili samo meni nešto znače, koje možda neko drugi će pročita i da ostane potpuno ravnodušan, verovatno ima i takvih, ali pokazalo se da nije sasvim tako i da ona može da komunicira, pa se nadam da će to učiniti da je se ipak ne postidim. Lep si mi uvod napravila sa ovom rečenicom da zapravo retko čitaš svoje prošle pesme, već napisane pesme, da bi mogla da pišeš dalje. Upravo sam to htjela da te pitam, da li je za tebe pisanje, odnosno poezija, da li je to neka svakodnevica, mislim nešto u čemu svaki dan učestvuješ, ili su to neki trenuci inspiracije za koje trebaju da se određeni preduslovi ispune da bi ti mogla da pišeš, odnosno recimo da ne moraš da čitaš da bi mogla da pišeš ili da nisi prebukirana drugim stvarima. Reci nam malo o svom procesu u stvari pisanja. Pa i jedno i drugo. Da, uglavnom pišem samo u izvesnim trenucima, kad mi dođe, kad me uhvati. Ali recimo da svakodnevno razmišljam o poeziji. I retko kad meni prođe dan da baš nisam pročitala ni jednu pesmu nekog drugog pesnika, ili da prosto tako živim, volim poeziju i ne bih voljela da mi protiču dani bez nje, ali ne piše me svakodnevno. Zavisi, baš zavisi. Naprimjer, doba kad sam pisala Veliko toplo, ono je izašlo 18, ali sam ga počela 2016. To je zaista nastalo maltene u dahu. Bivalo je da napišem po dva daha istog dana ili da 7-8 dana svakog dana napišem nešto, i dokle god sam to pisala nisam mogla ništa drugo da pišem. Ni druge pesme koje bi bile izvan knjige u nekom drugom stilu, u nekom drugom ritmu, stihu, niti književno-naučne, književno-istorijske, preciznije radove. A sad sam ušla u neki malo sporiji tempo. Prvo zato što sam počela da radim na fakultetu, pa imam mnogo obaveza oko spremanja časova i vežbi. Drugo, zato što pišem tezu, kao što si rekao u uvodu, mislim pišem, tek sam počela, ali mnogo istražujem za nju, a pored teze imam i druge radove, tako da mi da to doživljam kao neko pisanje na kome se svakodnevno radi i za koje možda kažeš sebi je sad ću sesti i napisat ću ga. I onda mi veoma mnogo znači da ne moram tako da se odnosim prema poeziji, da mogu da je pustim, ako neće, neće, i mogu sebi da dozvolim i da mesecima ništa ne napišem, i dešavalo se i to, pa ne znam, jednog meseca napišem dve, tri pesme, pa tri meseca ne napišem ništa, tako da ovo što sad radim otprilike tim nekim tempom i nastaje ovo već dobre dve, tri godine, pomalo pišem i ne bih mogla ni da kažem da li sam blizu nekom kraju, budući da još uvijek nisam sigurna da li će taj kraj neke potencijalne buduće knjige da bude kvantitativan, kao znaš, ono, kao nužne pesme onog pesnika Uroša Stanovića, kao nužno je da ih ima toliko i toliko i sad ću da ih, ili što je inače dosta, dosta dobra kritička intervencija u naš konkursni svet, ali, dakle, ne znam prosto da li ću ja u nekom trenutku kad napišem toliko i toliko pesama znati je sad je gotovo, ili će se nešto kvalitativno što bi bilo bolje, nadam se, desiti pa ću znati da sam do nekog došla. Da. Pomenula si sad i to da radiš na fakultetu, a kasnije ćemo malo da pričamo o tome, ali sad mi interesuje, postoji jedan stih koji je jedan od mojih omiljenih stihova iz tvoje zbirke, dolazim nespremna na ovaj turnir tumačenja. Ali ti kažeš da dolaziš nespremna na turnir tumačenja, a zapravo je tumačenje književnosti nekako tvoj posao, ipak si završila književnost komparativno i radiš na fakultetu i pišeš studije i tezu itd. itd. Što znači da ipak se time baviš, a onda kažeš u pesmama da dolaziš nespremno. Ja shvatam da postoje potpuno dve, kako ja shvatam, postoje potpuno dve odvojene ličnosti kod tebe. Jedna je pesnik koja nema puno dodirnih tačaka sa ovim naučnikom, istraživačem.
Da. podvojna ličnost. Irena Da. Plavić kao podvojena ličnost, ali interesuje me gde ti vidiš neke dodirne tačke u te dve ličnosti? Da, sad sam se setila tog stiha, to ono, dolazim potpuno nespremna na ovaj turnir tumačenja bez opreme za strašne igre interpretacija. Da, tu se ja u stvari poigravam sa tim nazivom igre interpretacija, koji bi u stvari naziv jednog kursa na master studijama kod profesorke Jelene Filipović, i koji zaista jeste bio svojevrsni turnir tumačenja u kome ti treba različite tekstove da dovodiš u vezu i da tumačiš, ali zapravo se nije odnosio na interpretaciju, mislim taj stih, na interpretaciju teksta, nego upravo, još će ovo možda zvučiti banalno, ali upravo na nerazumevanje drugog i na to da ja ovaj svet kao međuljudskih odnosa doživljavam kao neke strašne igre interpretacije u kojima se više ne zna ko se sa kime nadmeće, i kakva ti je oprema uopšte, ono, hermeneutička potrebna da ti razumeš šta drugi misli, šta drugi hoće, a za to ti ne pomažu ti nikakve studije. A šta je bilo pitanje, da li, kako vidim taj odnos između mene koja pišem i mene koja jel, radim, tumačim, bavim se. Pa, ja se bavim starom književnošću, srednjovekovnom, i to je često bilo pitanje ovako i privatno, me ljudi pitaju kao pa što sa to, zašto ne nešto savremenije i tako, ali ja mislim da meni ovo daje dosta dobru poziciju da izbegnem jednu vrstu sukoba interesa. Ne u smislu kao materijalnom, pošto nema para, ni ovako, ni onako u poeziji, nego u jednom etičko-intelektualnom smislu, da se sad ja zamislim bavim poezijom i pišem, a u isto vreme da se jedne pozicije akademske na fakultetu bavim, na primer, savremenom poezijom i budem nekakav gospodar ukusa, jel, pišem neke uticajne književne kritike, ovamo objavljujem svoje i onda sa te pozicije sam ja sad kao uvažen pesnik, me je bilo sramota to da radim. Tako da mislim da je dosta dobro što se bavim potpuno, znaš, nekim drugim stvarima, i onda ja u principu ja mogu da napišem neku književnu kritiku koja me nešto baš pogodi, baš smatram da je važno, ali se od mene to ne očekuje i nisam neko ko prati u profesionalnom smislu tu savremenu književnu produkciju, i drago mi je što je tako. Naravno, sad to mene srednji vek sve više i više nekako zanima. Ako je bilo nekih nedoumica na osnovnim studijama, samo su se raspršile, i kako vreme prolazi, sve više i više u tome prepoznajem neki prostor koji je slobodan za istraživanje i koji tek čeka u stvari budući istraživače, dok mi se čini da je bavljenje savremenom poezijom vrlo klizav teren i vrlo, vrlo prezasićen, i prilično mi je drago što se ne bavim time. Pa dobro, nama je drago što pišeš i što možeš sebi da stvoriš preduslove da pišeš, odnosno da ne čitaš i da pišeš. Vrlo smo zadovoljni zbog toga. Ne, ja čitam, da se razumemo, ja čitam savremenu produkciju, ali hoću da kažem, ne pišem o njoj sa neke pozicije koju bi mi omogućavao posao, ako sam dovoljno jasna. Ne pokušavam da budem i nisam nikakav autoritet u tom smislu, jer ako si ti autoritet u jednoj oblasti, onda nije baš okej da se u istoj oblasti takmičiš. To je kao da si ti živeo 10 godina u, na primer, Beču, i onda dođeš se takmičiš sa osnovcima u znanju nemačkog. Naravno, nije baš dobro poređenje, malo je bezobrazno, ali jasno. Dobro, pa ajte da te zamolim onda još nešto da nam pročitaš iz tih tvojih rukopisa. Neću više da te teram za veliko toplo, nego da čujemo nešto novo kad već imamo tu priliku. Ajde. Može nešto od najnovijih, ajde recimo Kablovsko jutro, čak ima i naziv. Da neću pogrešiti, pošto je rukopis. A vidi kakvo presecanje. Nesigurni flomasteri, njegoši, zadovoljavajući osjećaj sečiva u rozbratni, skučen, lakat prozori. Još uvek zadržana, još 48 sati u interpunkciji.
Jutros kafu sam sipala odmah, u ladnu vodu. Šta mi je, šta mi je, sećam se dahova. Sad otežalih. Nemoguće avale, dunavi, košutnjaci. Dišu umesto vrućeg, a nikad osušenog veša u svakoj sobi. Na svakoj obali. Pritisno nas je rađanje. Tresu se pod mojim gugutkama kablovi. Čekaju bežično sutra. Nezaštićeni, na velikoj visini i gotovi da štrcnu struju po našim ustima. Ovo zapravo ima veze s velikim toplim, zato sam ga pročitala. Hoćeš da nam otkriješ tu vezu? Ili? Pa malo se ovo svrće na njega, ovo sećam se dahova, sečivu u rozbratni i tako. Malo je do duša opao kvalitet mesa, znaš, u velikom toplu sam imala biftek i ramstek, sad je samo rozbratna. Očekujte ono batak. Da, primetili su neki kritičari kod tebe u knjizi prisustvo u stvari tih floralnih i animalnih elemenata i životinja i mesa i biljaka, čak i nekakve promene iznutra. Sećam se onoga što je Miro Živković pričao o tvojoj knjizi, to je bilo vrlo interesantno. Pošto Miloš uvek voli da pronađe te elemente, imaćemo njega u gostima, to sam isto planirao. Ja, tomu se baš radujem. Miloš je, eto, pitao si me ono o književnim genijima, Miloš Živković. Pročitajte ono na Ekermanu što je izašlo, pa ćete shvatiti zašto. Onda moramo da dovedemo Miloša Živkovića. Pomenuli smo da radiš na Filološkom fakultetu na predmetu srednjovekovna književnost, pa me interesuje da li tvoji studenti znaju da ti pišeš poeziju i da li imaju neke reakcije na to, da li imaju neke komentare, da li ti prilaze, da li te drugačije možda gledaju zbog toga što si pesnik? Pa, da budem potpuno iskrena, ja se stvarno pravim da to sve ne postoji, nikad ne pričam sa studentima o tome. Zato što stvarno nemam vremena, tako mi izmiče vreme da uradim ono što treba za srednji vek i tako me to nekako ponese da nikad nisam, eto, možda bi trebalo neki put i da pitam studente šta oni pišu, da li pišu, ne stignem. Desilo mi se u poletu kad je bilo predstavljanje knjige da je došlo tada nekoliko bivših studenta i desilo mi se nedavno da mi je rekla jedna bivša studentkinja da je pisala o velikom toplom kritiku za savremenu književnost, za predmet. I to je sve. Ja se trudim nekako i da ih ne pitam mnogo više od toga i da ne idem dalje od toga. I tu mi je prilično dobar uzor bio Goran Korunović, koji je naravno mnogo poznatiji i u tom trenutku kad je meni predavao bio je mnogo afirmisaniji pesnik nego što sam ja, ali sam nikad nije o tome pričao. Kada ga neko nešto pita, on odgovori u onoj meri u kojoj je raspoložen u tom trenutku, i ima taj svoj odvojeni život pesnika koji tebi niko ne brani da pratiš, niti može ti zabrani, ali ti to ne nameće i ako se na njegovim vežbama iz južnoslovenske komparatistike mnogo govorilo upravo o poeziji, ako je njegov doktorat baš o lirskom subjektu i tako dalje, on o tome ne priča mnogo i meni to bio, mislim, dosta dobar model, tako da se ja trudim da ne pričam. Da, čini mi se malo pre kada si pominjala o taj etički moment u bavljenju književnosti, da ti pomaže što se baviš srednjim vekom, da zapravo je Goran Korunović odličan primer čoveka koji zna da razdvoji to i da ne umeša pesničko u profesionalno, da vrlo dobro poznaje te razlike. Probat ćemo da dođemo do njega, da napravimo sa njim jedan razgovor, ja se nadam, ako bude sve u redu. Ali da se vratimo na studente, reci mi, kakav uopšte duh, šta ti misliš, kakav duh među njima vlada, da li ima nekih organizacija, časopisa, ne znam, okupljanja, znam da je to u vreme kada si ti studirala bilo prilično razvijen deo studentskog života, pa ako možeš možda da uporediš to vreme, i mislim to vreme, nije bilo pre 100 godina, ali danas se toliko brzo smenjuju stvari da zapravo i par godina, 5 godina mnogo znači sa neke stvari. Da, moram da priznam da nisam dovoljno upoznata. Koliko ja znam, postoji dalje časopis Vesma koji si ti osnovao, koji sada vode, mislim, Minja Tomić, Uroš Mikić i još neko, sad nek me ne zameri ako sam zaboravila, oni to održavaju.
ne postoje više orfisti koji su nekad postojali, ne znam da li postoji nešto drugo, možda se oni okupljaju i rade na tome da to nije prosto formalizovano, verovatno jedan deo njih ide na kreativno pisanje, nekad je bilo samo prozno, sad postoji ovo baš kod Korunovića za pisanje poezije, verovatno mi to negde pomaže, ali kažem ti prosto nisam se dovoljno uputila, pa ne bih da sad kažem sa sigurnošću postoji ili ne postoji, prati se ili ne prati se, jer nemam dovoljno informacija, pa ne bih da se ogrešim o generaciju. To ne bih voljela, naročito ne na ovaj dan studenta. Pa dobro, ali generalno su se stvari promenile i dosta je sve, kao što si rekla, premešteno u taj virtualni svet. I evo sad, zbog ove najnovije situacije sa virusom i sa tom pandemijom, sve je prebačeno na digitalni svet, ali čini mi se da smo dosta nespremno sve to dočekali, makar u Beogradu. Mislim, vidim i ovde u Beču da je potrebno vreme i da stalno stižu nove informacije, da se ljudi stalno uhodavaju i čak i kad postoji neki departman za te vizuelne stvari i podršku, ni oni ne mogu to sve da stignu, preveliko je opterećenje, a mogu samo da zamislim u potpuno analognom Beogradu, što se tiče filološkog fakulteta, gde, ne znam, mislim, ovo ne kritikujem uopšte, ali gde već, ne znam, godinu dana piše da će novi sajt da uskoro proradi i ne radi, gde nema uvida javnosti u konkurse, gde obaveštenja tako retko dolaze, ne postoje profesionalni mailovi i tako dalje. Mogu samo da zamislim koliko je teško sad u ovom trenutku nastaviti da se baviš time čime si se bavila, da održiš kontinuitet predavanja i vežbi, da zapravo animiraš studente. Pa ako možeš nešto da nam kažeš, kako si se ti sa tim snašla i tvoje kolege možda? Da, mogu i sa zadovoljstvom, zato što sam baš zadovoljna kako smo se snašli. Da, nije isprava, nije bilo nekog organizovanog odgovora. U međuvremenu se neki odgovor formirao, mi smo dobili neke obaveštenja, prvo i od univerziteta, onda i od fakulteta i neke predloge da se aktivira ponovo Moodle, da se pređe na Zoom, da se pređe na Skype i tako dalje, ali sam ja sa Aleksandrom Ivanović, koja zajedno sa mnom drži vežbe iz srednjeg veka, došla na jednu ideju potpuno van tog toka koji sad čini mi se magistralni, a to je da držimo predavanja uživo preko Instagram, preko ove opcije Instagram Live. I to je naišlo onako na podeljena, mislim, mišljenja. Moram stvarno da naglasim da toga ne bi ni moglo bude da mi nemamo tako dobru komunikaciju u okviru samog predmeta. I naročito profesorka Špadijer nas je mnogo podržala odmah i mi smo uspjele sa time da započnemo desetak dana pre nego što smo se uopšte na nivou fakulteta univerziteta dogovorili kako će to sve ići. Mi smo naravno isprobale i Zoom, i Skype, i Discord, i Google Hangouts, sve to lošije funkcioniše od Instagrama, u smislu da Instagram zaista pruža mnogo bolji kvalitet slike, neuporedivo bolji zvuk, mnogo manje baguje i zaista imaš utisak kao da gledaš na TV emisiju. Tako da bih stvarno svima preporučila, tako znaš neko ako se još uvek razmišlja kako da počne, to je jedna super opcija. Danas smo prvi put imali live uključenje jednog studenta koji je imao referat. Malo je bagovalo, zavisi od mreže, ali u principu je bilo odlično. Studenti mogu sve vreme uživo da komentarišu, tako da smo mi evo, do sada održali već 8, mislim, predavanja. Ukupno, ono, u trajanju od po sati, 15 minuta, malo duže. To radimo i taj Instagram nalog nam onda omogućava da imamo neku vrstu oglasne table za multimedijalne sadržaje, pa tu kačimo različite slike, zanimljivosti, kačimo storije, studenti su se pomahnuli na storije i počeli su da nam, što se meni dopada jer su se aktivirali oni studenti koji možda inače se ne bi toliko aktivirali uživo, pa znaš, idu fotkaju telefonom omiljene delove žitija pa nam šalju da to kačimo na story, to je slatko. I trudimo se da neke tako internacionalne sadržaje koje nađemo na internetu, da ih uputimo na to, na neke emisije. Evo sad najnovija stvar, to nam od juče stoji, ako nekog zanima na feedu, na našem nalogu srednjovekovna književnost, Lucia Baroni, koleginica iz Italije, iz Udina, koja trenutno doktorira na Klimentu Ohridskom, na slovenskom srednjem veku, nam se javila iz svog karantina u kome je već mesec dana i snimila jedan video na engleskom za naše studente, što je jedan vid međusobne podrške i naše Italiji i njihove našim studentima
I eto, uspeli smo da ostvarimo jednu međunarodnu saradnju u prve dve nedelje online rada, tako da sam ja baš zadovoljna kako to izgleda. Naravno, radimo i preko maila, imamo oni Google Doc, imamo PowerPoint prezentacije kojim šaljemo, oni tu mogu da komentarišu, mogu u ono realnom vremenu da kucaju dokumentu, on već ima 20 strana. I meni se čini, bez preterivanja, s obzirom na to koliko sam videla po internetu, da su naročito stariji ljudi, profesori, skeptični prema uopšte toj elektronskoj nastavi, iz ovog mog iskustva sad već tronedeljnog, zapravo su se studenti mnogo više uključili i više rade nego što su radili uživo, zato što, ja mislim pre svega, sad već mnogo pričam, ali evo, završit ću, mislim pre svega zato što vide da su se profesori potrudili da uđu u njihov svet. Da. Znaš, da uđu u nešto što je njima blisko, oni barataju Instagramom, oni to znaju, to je njihova svakodnevica, oni to stalno scrolluju i sad je neko zvanično sa fakulteta pokušao da dođe tu, to je kao, znaš, kao ono čemu sam ja uvek razmišljala, kako je potrebno studentima književnosti da mogu svog profesora da vide na nekoj tribini, u nekom alternativnom centru kulture, kako sedi u publici i učestvuje. Profesor mora da se pojavi tu, razumiješ, profesor ne može da sedi za svojom imaginarnom katedrom i da ne izađe nikad na trg, a znaš, danas je trg, eto taj Instagram live, ili nešto drugo. Sad, znam da neki drže preko Skype-a, preko Zoom-a, na primjer drže Ana Kozić realizam, tako drže ljudi vežbe i predavanja na različitim platformama, neki koriste Moodle ili idu preko maila, ali to je sad, znaš, ne postoji neki apsolutno dogovoren način, zato što smo se svi našli u ovoj situaciji onako na bum, ali mislim da može se izvuče dosta toga korisnog. Sad, pošto sam mnogo pričala o ovome, a ovo nije poezija, to secnije. Da, nećemo da sečemo, jer mislim da je vrlo bitno ovaj, to što si sad ispričala, jer to je vaša inicijativa i mislim da je važno, jer ovde pričamo i studentima, delimično se i njima obraćamo, odnosno najviše su oni u fokusu, ali eto, možda je ovo lep način da u stvari shvate kako stvari funkcionišu na nekom drugom mestu i u Beogradu i tako dalje. Mislim da je to prilično dobro, a kad si rekla da su stariji profesori bili skeptični, ja sam prvi bio skeptičan jer sam za to saznao od Tijane Koprivice i ona mi je rekla Irena i Aleksandra drže časove preko Instagrama i ja sam onda počeo da kritikujem to jer kao Instagram nije akademska platforma, nema tehničke korisnosti, ali jednostavno čovjek, mislim, kad ne zna, vrlo, vrlo brzo zauzme taj stav prema Instagramu, a zapravo sad kad pričaš i shvatam da je to neki njihov jezik tih mlađih generacija, nas mlađih, da zapravo ne treba odvajati to, nego treba spojiti tako kako si ti rekli. Pa znaš šta, izvin se što prekidam, po mom mišljenju, znaš šta je Instagram? Instagram nije ništa, bukvalno on nema neku svoju imanentnu vrednost, to ti je jedna alatka koju ti možeš da iskoristiš kako ti hoćeš, ako je iskorišćavaš za neke napucane slike fensera i scrolluješ ih, onda Instagram to. A ako preko njih uživo puštaš predavanja, evo na primjer profesorka Iva Draškić-Vićanović sa opšte književnosti isto drži sada estetiku, nakon što je razgovarala sa mnom i tako, znaš, uspela je evo žena sve to da napravi i to funkcioniš. I ugleda drugo, to ne mora biti javno, to je isto toga zazirano da profesor jao, kao sve to javno, to je internet, ne, to i prosto možeš da kažeš, dozvolit ću samo da me gleda 10 osoba. Da, ali predavanja su na kraju krajeva javna, zašto da ne? Mislim, mi odavde pratimo predavanje Ive Draškić, tebe, Aleksandre, zašto da ne? To je dobra prilika da se i kasnije otvore možda takve mogućnosti kad prođe taj virus, da se ide na internet. Da. Ja mislim da je sjajno što smo nekako došli u bliži kontakt sa kolegama iz drugih gradova. Naprimjer, nas prati Daniel Dočinović koji predaje srednji vek u Banja Luci i slao nam je do sad mnoge materijale koje smo mi onda postavljali i na feed i na story. Onda prati nas Nataša Polovina koja radi u Novom Sadu, isto predaje srednji vek i koja nam isto mnogo lepe neke stvari rekla. Pa onda je to Lucija iz Udina, vi pratite iz Beča, Mateja Matić koji je u Tokiju, Japanu, koji se bavi isto i starom književnošću, on će nam isto u jednom live-u
nastupiti, pa ja se nadam eto da ću Miloša Živkovića sa instituta da poteram da nam nešto priča i tako, mislim da to, znaš, osjećamo se nekako u ovom trenutku kad smo svi u svojim kućama, osjećamo se paradoksalno malo bliže sa svojim kolegama, što možda bude vrlo opasna varka, ali držimo se za sad. Super. Ajde za kraj, pošto su se i oni prebacili na internet, reci nam nešto o tim pesničkim organizacijama, uopšte o tvom utisku o beogradskoj toj književnoj pesničkoj sceni koja se dešava, imamo tu ARK, imamo pesničenje, razne organizacije u kojima si ti učestvovala, pa me interesuje tvoj sud o njima, da li je dobro što su se sad oni svi prebacili na internet i uopšte opiši malo ovim ljudima koji će možda da slušaju to kako izgleda beogradska književna scena, ali van institucija, van studentskog kulturnog centra, van... Da, pa ono što ja znam, a ja svakako niti sam u potpunosti obaveštena, niti sam, sigurno nisam potpuno objektivna, meni se čini da je ta poetska scena, alternativna, kako voli da se naziva, jedan kolektivni poetski performans u kome učestvuju određene grupe koje funkcionišu gotovo kao neka autonomna tela, kao neki horovi i koje su međusobno različite i kao drže se odvojeno, pa sad ne znam, mi smo ARG, mi smo Poezin, mi smo Pesničenje, mi smo Enklava, eto to je novo, ili ne znam, 5 minuta pažnje, ili na sav glas, mi smo posebni događaj, mi smo naročita društva i grupe, a ipak među tim društvima ima dosta cirkulacije i pesnici pojedini učestvuju na svim tim večerima, neki se drže samo jednog, sad to verovatno zavisi od njihovih međusobnih odnosa, neki idu samo na ovo i ovo, a na ono treće ne idu, dakle cirkuliše tu jedan određen broj ljudi koji, da imamo i mlade i zelene, to sam zaboravila da pomenem, koji sad idu ovde, sad idu ovde. Ja sam i sama učestvovala na velikom broju tih večeri, ali nigde nisam nekako bila stalna, znaš, i čini mi se da je to nešto što je možda lepo za druženje i razumem da ljudi vole da imaju neku, znaš, izvesnu grupu ljudi sa kojima čitaju na nekom nedeljnom, mesečnom ili kako god nivou, ali nisam sigurna koliko je to potrebno pesniku i koliko je to za njega dobro da se on, znaš, učauri u neku grupu i onda se nužno prilagođava nekim njenim očekivanjima i tako dalje. I tu naravno mnogo ima i u alternativnom tom poetskom svetu, isto kao i u ovom TZV mainstream, jeli nekoliko starije gospode društvu, mnogo ima privatnih odnosa, veza, mnogo toga zavisi od toga koga poznaješ, na koji način si se upoznao, kakav si utisak njega ostavio i sve to ljudski. Tako da mislim da svaka od tih grupa ima neku svoju vrednost, vredi otići na svaki taj događaj, vredi učestvovati na svakom događaju ako te prime i vredi pogledati, ali ja lično se ne bih vezivala u tom smislu za neku grupu, jer ne vidim da bilo koja ta grupa čak ima neki, znaš, neku vrstu posebne poetike, mislim da su više generacijski kao neke ekipice, funkcionišu više u tom društvenom smislu, onda se naravno otvaraju ponekad i za neke nove, ali, znaš, prosto neko funkcionišu tako kao posebne grupe, pa se tačno zna u kom prostoru, u gradu se održava ovo, u kom se održava ono, oni vode računa, čini mi se malo i o tome da se ne prepliću, da jedni drugima ne smetaju, ali de facto su posebni kolektivi. I ja sad neću da izgovaram imena, ali tačno se zna kad kažeš bilo koju od tih organizacija, tačno se znaju imena koja tu vode glavnu reč i to je verovatno nužno, to tako mora da bude, inače jedan događaj i ne može da funkcioniše tako kao, ali mislim, sad sam se malo zapričala, završit ću, mislim da je karakteristično za tu alternativnu scenu danas, dakle da se ona odvija u manjim grupama koje su relativno međusobno propustljive, i koje sve iz nekog razloga idu na taj, kako to da kažem, na taj serijski način. Dakle, uvek na, ne znam, mesec dana, 2 meseca, kako god, i onda tako neke traju godinama,
neki su malo manje i kao da svaka od njih, što je ovako možda zanimljivo i psihološki i poetički, kao da svaka od njih nastoji da napravi neku svoju malu tradiciju. Pa onda, iako je to kao alternativa, iako to nije onaj glavni tok, ipak se zna ko je tu stariji, ko tu duže traje, ko tu ima izdavačku kuću, ko tu ima konkurs, ko tu ima poetski festival i to je prosto nešto pred čim ne može da se zažmuri. Tako da, eto, to je neki moj utisak. On nije u načelu loš, ali mislim da se tu prepoznaju neki obrasci, znaš, koji se već mnogo dugo ponavljaju. Ali opet kažem, ja nisam sasvim objektivna i nemam možda dovoljno podataka. Da, slažem se, ne bih da ulazim dalje u raspravu, jer možemo tu potkačiti i Ninovu nagradu i sve, ali to su ti obrasci koji se ponavljaju u gotovo svakom kulturnom događaju kod nas i ja se nadam da će u nekom trenutku naša književnost i naša kultura da prevaziđe, da napravi taj korak, jer čini mi se da je na ivici, jer čim se tako lako primećuju te nivelacije, čini mi se da se nešto događa i da će se nešto promeniti uskoro. Da. Evo, pa kad si pomenuo već Ninovu nagradu, da ne bude da ja sad kao, znaš, mudro ćutim, izvučem se, ali mogu možda nešto da kažem kao, evo, neko ko se bavi srednjovekovnom književnošću. Pošto moram da priznam da nisam čitala romane i onda bi bilo, nisam stigla, onda bi bilo glupo s moje strane da ih komentarišem, ali sam ispratila celu famu i onda sam se setila toga šta ljudi obično misle o srednjovekovnoj književnosti. I kad sam na nekoj konferenciji učestvovala sa Aleksandrom Milanović još na osnovnim studijama, jedna devojka podigla ruku nakon celog našeg izlaganja teorijskog i šta ti ja znam i rekla je, pa dobro, ali mislim, zar nije to nekako sve schematično, zar nije to, mislim, sve isti šablon, kao sve na istu foru, i onda smo bili kao facepalm, jel, kako sad ti objasnimo razliku između kanona i šablone i tako dalje. Dakle, to je neka književnost za koju se misli da je potpuno vezana za izvesne obrasce. I ona to u jednoj meri jeste, u jednoj manjoj meri nije, ali je meni potpuno fascinantno kako ljudi savremenog trenutka, koji su, dakle, u mogućnosti da tako nešto upišu u jednoj drevnoj književnosti, kako ne vide da oni žive potpuno isto tako vreme. Kako ne vide da oni takođe imaju obrazac, ljudi, zna se šta se piše da se dobije Ninova nagrada. Zna se šta se piše tematski, zna se šta se piše formalno. Nemojte se lažemo. Mislim, sad ja bih tu uvela, evo, pošto je ovde reč o poeziji, ja bih uvela pomalo i taj teror romana kao jedne forme koja nam poput žitija u srednjem veku, evo, koja nam stoji svima nad glavom i sad kao ako ti ne napišeš roman, naravno, to su nepisana pravila i svako možda ti kaže nije tako, to si ti umislio, ali mislim da svi znamo kako se gledaju romanopisci, kako se gledaju pesnici, koliko para dobiješ za nagradu za roman, koliko para, mislim, izvinjam se što sam banal, dobiješ za poeziju i kakvim se ličnošću u književnom svetu smatraš ako jesi, a kakvim ako nisi napisao roman. Dakle, postoji taj jedan teror forme i nedavno sam baš razgovarala sa Isom Milošem Živkovićem i drugim ljudima o tome, ne radi se tu samo o poeziji, šta ćemo, na primjer, sa kratkom pričom, koja nema nikakvu institucionalnu podršku, koja nema, ajde, poezija još ima neke nagrade, ili, evo, drama, ajde, ima sterijinu, znaš, ali šta ćemo sa tim drugim žanrovima koji nisu roman, i onda još u okviru romana, mislim, čitala sam te kao sinopsis o čemu se radi, onda još u okviru toga postaviš izvesne teme koje ne moraju baš da budu identične, ali otprilike se zna šta se tu očekuje i šta dobro prolazi. I sad mi živimo jedan takav trenutak, a pravimo se da to ne vidimo, mislimo da mi živimo u doba velike originalnosti, a zato prepoznajemo ponavljene obrasce, znaš, srednjeg veka ili, ne znam, antike ili neke stare književnosti. Da. Hajde onda za kraj nam nešto pročitaj još iz rukopisa ili šta god želiš, mislim. Dobro, ajde da vidimo. Pa ajde recimo ovo nešto što je skorije. Evo, može roman o Burbonu. Nije roman, ali zbog terora romana kao žan. Ti si Burbon, ja sam roman u Londonu. Sa starih slika smeše mi se bebe preci. Možda da se usitnim u nar.
Možda crna čizma duboka u meni zemlji gazi kamen krita. Možda ništa nije tuđe zimi, prazno je kao koš u dvorištu tog lakta. I nema kukuruz kome da se poda, tvrdi žuti nar. Pa tome u taj Kentucky ugaoni, s piletinom kao džumbir neoljušten, slatki mali raskokani potencijal, koji kroz riglene uši prošavši, ispreobražavan, zna da sve još samo variranje telesne temperature. Uviđam neke obrasce iz heme. No da, koji se ponavljaju još iz velikog topa, pa ne može se pobeći. Ali može se makar biti svest. Dobro. E pa sa željom da budemo svi mnogo svesniji, sad kad smo naterani da budemo u četiri zida, ja bih te pozdravio i zahvalio ti se što si unela malo duha poezije iz Beograda u Beč danas i nadam se da će sve biti dobro i da će tvoja predavanja i vežbe biti i dalje uspešne kao što jesu. Hvala ti. Hvala tebi što si me pozvao i možda ovaj duh poezije bio malo suviše duh polemike, ali to je posledica zatvorenosti četiri zida. Inače sam mnogo pitomija. Hvala, Uroš.